je bila, ja kupio kravu tamo Čuće iz Palmavića. Njena mati, pod žujom za se. Peran, Porća, Mirnesa. Ovaj nemiran, hoće ustaviti. Hoće udati. Kad ga vežiš, ovo na čovjek malo je mogu. Pjuroni. Ne mrdaj. Ma neće. Evo vidiš gor goveda koja ima jednom dobro. Peran je ko slik. Mira, lijep. On je brat po ocu, onog me uskinom je lenki. Od Livaja onoga starog što je bio u Varupe. Znam. Evo, njih dvojica su braća. Koliko je star? Pa ja sad je u šest, u sedmoj godini, u šest godina. Oko 800 kila. A tu je 800, 790, 800, tu voda. Sad ovaki kak ja spušćam. Mada ne treba njemu više kila. Peroni. Zadnja borba, bronzani majdan. Jeste. Sa golubom. Sa golubom, ekstra borba. Ali eto kako su govorili da će brzo otići, da je završio karijer kako god je s golubom. On najduže golub ostao. Vidio sam ga zekonje u kuću, 20 sekundi. A jedno je buka gdje je 20 sekundi. Amir doći, pogledajte. Ovo je. Šta je? Čime se češi? Mazat ću. Nema šta. A ima Igore podmodaka, a? Pa ima. Ima. Ima ovaj rasnu. Ona gore smo kupili iz visokog nekog čovjeka. Kaže od Hrgota da je on to nabavio. A ona je unuka od Žuje jedinog. Ona crna. I od onoga Mehmedovog varanje što ga je prodao tamo Jasmin. Nema šta, Peran je mirnoća valja. Ja ću prekinuti, ja ću puni telefon. To je to, ovdje idemo dalje. Nema, zaustavit će ovo. Zaustavit ga je hran, gotovo je to već. Zima nek malo, čitavu godinu se trpa. Malo post, a? Ma ja malo neko, odmor i ođite. To je tu, Mršćanca kod Mirnesa Porće.